još malo u strancama. Ajde. Ovako ideš se. Pošto nam je ovde vrlo dosadno, onda smo se Ekrem i ja naravno nadahnuti sa našim društvom dogovorili da vežbamo pre štale karate. Pošto sam ja kickbokser bivši, ja nemam pojma ništa o karateu, onda je bila fora da Ekrem meni pokazuje i naravno ja sam ga pustila da to radi, tako da ja mislim da to izgledalo tragikomično, ali u svakom slučaju mi smo se lepo zabavljali i smeli. Hajde ti mene udari stoma, ja ću ti blokiram, hajde. Ajde. Hajde. No, pravo u mene u glavu ovdje, hajde. Ajde. To. O, bravo! Bravo, Eki! Ja tebe. Ajde, ajde. Ajde, ajde. To. Opa, opa, op, op. Od mene i Ekrema možete da očekujete samo dobar šou i smejanje, ali i neke pozitivne stvari, pošto kao što vidimo on i dalje muze kravu i to radi sa uživanjem, što znači da to ne samo da je zadatak, nego eto prešlo mu je onako i malo ljubavi prema životinjama. Tako da ko zna na šta ću ja njega sve još da nagovorim da pokaže da zna da radi, a i ko zna šta će on od njegovih čuvenih šouova da izmisli, pa vidjet ćemo, u svakom slučaju bit će zabavno. Ajmo, opa! Čuj, ovako, a? Može, op! Opa! Hajde, hajde! Bravo! Ja! Onda sam ju oborio, razumiješ, skroz dole, pao sam joj na grudi, uhvatio ju za glavu i poslije sam ju digao, poljubili se i tako. Malo smo radili ovo ono nogama i tako. Džijevčica, haj! Ajde, bravo, Eki, bravo! Bravo, Dotka, haj!